Kako izgleda doček dece u vašem vrtiću? Za sada je dobro. Znači, deca su, nas nisu zaboravila, što je najvažnije. Nema nekih teških dolazaka, bez obzira što smo sa maskama. Evo, bar ove sovice možda nešto znače da im bude lakše. Prepoznali su nas i preko maski. U redu je, mi smo se dobro organizovali, nema mnogo dece i nadam se da će to sve proći kako treba. Šta se sve od procedura poštuje? Kako to izgleda od samog ulaska u vrtić pa nadalje? Pa pre svega po pravilima, roditelj sa maskom, naravno, uz potvrde. Dete dočekuje pedijatrijska sestra, radi se dezinfekcija na ulazu obuće, odela i ruku. Posle toga medicinska sestra vodi dete u kupatilo, nazire kako se peru ruke po protokolu, 20 sekundi sapunom. Preobuva ga, pre toga naravno, i vodi u grupnu sobu kod vaspitača. Vodimo računa da nema više od 5 dece u grupi, tako da možemo da ispoštujemo i taj razmak prilikom ručka, doručka, prilikom spavanja pogotovo. Ceo dan smo na polju, ne bi trebalo bude problema. Koliko je dece došlo, da li očekujete i da li je najavljeno u nekim narednim danima da će se taj broj povećavati? Za ovu nedelju 1/3 otprilike je najavljena, a za sledeću nešto malo preko toga, ne mnogo više. Preporuka i jeste bila da do 50% dece boravi. Mi smo svi na broju, tako da nas ima. Ima dovoljno i kadra i prostorija da se smanje grupe. Nama su grupe inače male, tako da je to sada stvarno u granicama idealnog. Bićemo ceo dan napolju i onako. Pa jeste, drugačije je danas, eto, zbog ove situacije koja nas je zadesila. Danas sam ja na zadatku da dezinfikujem i da zaštitim decu koliko god je to moguće, koliko je naša moći. Za tu svrhu koristimo hronigranulat koji dezinfikujemo odeću i malo kosicu naprskamo. Koristimo hronigranulat i za dezobarijeru gde deca treba da dezinfikuju obuću. Naprska ima sepsolom, antiseptikom i ovim kao, da kažem, gelom za suvo pranje ruku. Deca se dezinfikuju ruke i onda je puštam vaspitača koji dalje peru ruke sa puno 20 sekundi i prate kako deca da to temeljno i da lepo čiste pere ruku. Tako da sam ja tu da deci objasnim koja je funkcija, zašto je to tako, zašto je sad malo drugačije, malo više da kažem, vodimo računa o toj higijeni ruku, o kompletnoj higijeni našoj, da mi objasnim da to, eto, čemu to služi, neki malo, nikom ne deluje strašno, malo izlađe deci, ali ja, eto, na neki lep način kažem da to neki magičan sprej, pokušam da im nakon malo da kažem, objasnim da to je dobro, budemo čisti, da budemo najlepi, imamo čiste divne ruke. Eto, oni to poslušaju, odrade kao zadatak i prihvataju to tako. Eto. Vaše ćerkice su danas došle u vrtić prvi dan. Kako ste se vi, a kako su se one pripremile? Jedna ćerka, da, Tara. Prosto smo čekali taj dan kada ćemo da se vratimo u normalu. Nismo od onih koji su preterano strahovali, poštovali smo mere vlade koje su bile propisane u nekoj meri, ali kao roditelji nismo paničili, ni suprug, ni ja. Izgurali smo nekako taj period kod kuće, vrtić je zaista izlazio u susret u smislu raznih aktivnosti online koje su nam slali, tako da nam s te strane nije falio vrtić, ali jeste društvo i mislim da sada i zbog lepog vremena i zbog svega apsolutno ne postoje veliki rizici ni za nas ni za naše dete, tako da smo zaista jedva dočekali da se vrati u kolektiv.